norma je i ovoga puta ostvarena. Pa ja se nadam da jeste. Evo, ja bih iskoristio priliku da se zahvalim ovoj divnoj publici. Došli su, ispoštovali su nas, mi smo dali sve od sebe, iako protivnik možda nije bio adekvatan. Mi smo se od početka igrali ozbiljno, kao da je prvi na tabeli protivnik. Borili smo se i otkud ovoliki rezultat. Ono što je važno, vi ne birate protivnike. Pa ne biramo, mi je svak puta kada uđemo maksimalno. Vaše je da igrate. Tako je, naše je da igramo, da svak uđemo maksimalno, kao da je poslednja i da se borimo, jer samo tako možemo da napravimo rezultat ove godine. Čestitam. Hvala. Samo napred. Hvala.